Pa idi, bre, Milenko. Ajde. Šta si se ustao? Od čega? Od smrti? Jaka stvar u pičku materno, jel? Život je onako jedna velika prevara, mnogo veća od ovih Anđelkovih falsifikata. Mene su, bre, čitavog života lagali, ej. Ja kad sam bio mali, pa nisam htio da spavam, a ono, moji roditelji, znaš, obećaju mi da mi donesu bombone, igračke, samo da bi zaspao. I ja kad se probudim, čekam, znaš, da vidim šta su mi doneli. Oni se prave ludi, majkinga ne bijem. Kasnije, kad sam malo odrastao, sve se to nastavilo, znaš. Najbolji prijatelj mi izdao. Cinkario me pandurima što sam ukrao neki radi iz Volkswagena. Propeo posle dva šamara pičkali u materna. Devojka s kojom sam se zavoljao. Besomučno me varala s kim god je stigla. Nju nije jebao samo onaj što je žurio na voz. Meni je, međutim, retko davala. Morao sam da je umastiljam od batina svaki put kad sam hteo da skine gaći. Onda čale moj. Oficir, znaš, vojno lice, jebi ga. Nađe mi neki posao u vojnom odseku. Ja počnem da radim. Sve uredno, normalno, dolazim na posao. Ali kolega iz kancelarije počne sistematski da me potkrada, čoveče. Uvatim ga jedan dan, zabio se u moju fioku i čeprka nešto, znaš, čeprka. I obećao ovako, ako što radiš tu? Kaže, on traži neki indigo, znaš, treba nešto da prekuca. A indigo tražiš? Jao, i uvatim ga i napravim kod njega indigo. Ubio sam ga ko pičku, namrtvo, znaš. Mislim, nije umro, nego ostao malo ovako vrljav na jedno oko. Mene normalno otpusta i dobijem 2 godine robije. Odležim ja te 2 godine, vratim se kući, moji fino pomrli, ostavili mi ceo stan prazan i ja kažem sebi, Ljubinko, ovo je tvoj novi početak. Ali kurac, ovo je moj komšija gore, znaš. On je bio neki, ne znam, bogomoljac, da, ikonopisac, bre. Kadi po onoj zgradi, po hodnicima, razumeš, smrdi u zgradi kod da smo u crkvi, jebote. Odem, poprem se gore, razumeš. Uskrenem pažnju, vodi računa šta radi, jer stvarno nema smisla, bre. Otvori njegova žena, oko me gleda u pičku, mati, ja kajem, pa, smireno. Slušajte, gospođo, kažete vi vašem suprugu, nemoj da ide i da šuri zgradu sa tim tamjanom, stvarno, to nema se podnese, jebote. I ona mi zalupi ovako vrata ispred nosa. Što je, dobro, sutradan. Sretnem njegovog sina na hodniku. Dripac je s kosom. Ja kažem, slušaj, be, dečko, da kažeš onom tvom ćaletu, nemoj da ide s onim tamjanom okolo i da kadi u pičku mate. On neki mu ga ne bi veo oko drogirano i samo se provuči i ode negdje u kurac tamo. Mene već uvatila nesanice, ne mogu da spavam noćima. Lutam, bre. Vraćam se tako jedno večer, uđem u zgradu, kad zateknem njegovu ćerku, ljubi se s nekim dripcem, znaš. Ja uvatim ovog drica za uvo, znaš, nisam teo da mu ga iščupam, ali otimo se mamicu mu jebem. A nju, kako sam je zakačio, samo malo, znaš, ona poče da plače, pobeže gore u 3 pičke materine. Kad u nekad dobar, znaš, neko kuca na vrata, dođem ja, otvorim kad ono komšija. Došao da se buni, znaš, što sam mu kao tu kočerku. Ja kažem, nemoj bre, komšija, bre, da kad on, op, odmetnu mi nogu u vrata, čovječe. Ja mu kažem, slušaj komšija, začekaj me ovde, zapamti da si stao. Sad ću se vratim i sve ću ti objasni me. Vrati se ja nazad u stan, uzir, bajonet je ovako. To bi ostalo ćaleta, znaš, iz rata. Ljubio si ga? Ne, nego ću da diskutujem s njim celo večer, razumeš. Tu mi bre čoveče pao mrak na oči, ej. Poprem se gore, napravim pičvis. Ženi sam presudio odmah tu na vratima. Ali onaj mali, počeo da beži bre po stanu, morao sam da ga jurim. Pa drži ovamo, pa drži tamo, naš, ne možda ga uvatiš. I ko zna da bi ga uopšte uvatio da ne beša na njegove kosurnače. Najgore mi je bilo sa čerkom. Nisam mogao da je nađem. Sakrila se negde, otkud znam, čovječe. Tražio sam i tražio i tražio, nema nigde, kod u zemlju propao. I taman sam mislio da odustane. Kad čujem neki šum, nešto. Ali ne tu, ne tu u stan, nego izvan stana, napolju. Samo sam je
Igot. I uopšte mi nije žao što sam ih pobio. I uopšte mi nije žao što ću i sam uskoro otići iz ove jeftine prevare koja se zove život.